Miljana, moram prvo tatu da pohvalim. Rakija je bila super. Ko je majstor? Tata? Tata, da. Tata, tako. Hvala za ovo do sada. Imamo još ponešto da uradimo, ali kad sam te čuo danas, istog trenutka sam nekako osetio da se radi o dami. Ja sam rekao kad sam dolazio, prva dama velikog sela. Da si energična, da si vredna i sve ono što su rekli ljudi ovde o tebi stoji. Tvoji planovi dalje, rekla si mi, pisala si ovo za finansiranje. Jeste. Da. Da. I imaš dobru saradnju, rekla si mi, sa Milanom Petrovićem, sa ovom. Bobanom Tolićem. Da, kod gradonačelnika si bila. Boban Tolić uvek hoće da pomogne. Tako da, šta je recimo, što mi nisi rekla, tvoja želja kad je selo u pitanju? A ja ću ti posle reći šta smo se tata i ja dogovorili. Kad je selo u pitanju, pa htela bi da mladi više rade, da se vraćaju na selo. To. Da ima više volje. Imaš ti saradnice, neke drugarice sa kojima bi mogla da pokreneš neke... Ima, u svakom selu postoje neke organizovane žene. Ono, kuvaju, heklaju... Da, da, ima. A ti nemaš, imaš s kim ovde ili... Pa ima žena. A hoće li da radi? Pa, probat ću da pitam. A? Pa pitaću... Ajde, pokušaj to. Uspeću. Da, a tate i ja smo malo pre razgovarali da... Ono što sam video u izvoru, upravo to, ti se školovalo upravo za to. Da jednog dana tamo u jednom ćošku se napravi jedna mala mlekara koja će se zvati Miljana. Može. A? Može. Jel' tako, tata? Slažem se. Jel' tako? E sad, tu treba naravno nacionalna služba, država, pokretanje biznisa i tako dalje. Ali neće me iznenaditi s obzirom na tvoju energiju da to bude jednog dana tako. Oće, bit će sigurno. Ne ljutiš se što sam rekao? Ne, ne, ne. Svaka ti čas. Tata, blago vama što imate ovakvu ćerku i sina. Hvala Bogu. I narod. To je ostalo od oca. Tako je. Od oca, od familije i tako. Sve što čovjek dobije u porodici, to je to. Čini dobro, nade se dobrom. Jeste. Ali ono što porodica da, to je. Tako je. Da, i gde ima volje, ima i načina. Tako je. Kad ustajete vi? Ujutru u pet ustajem. Idem u štalu, počistim, pomijem sise. Ceo dan je pun? Ceo dan. I više od dana. Ima vremena da tata dremne malo da odmori? Pa dremne tata. Kad doće, on dremne. Kad pine malo, ja i dremne. Dobro. Dobro, vi ste malo mlađi od mene, ali tu smo negde. Imate energiju, kad se radi, onda čovjek je još zdraviji. Ja sam i pre rekao, dok mogu, radit ću. Pomažim i živim za njih. Miljani sam rekao, ona se nasmejala, kazat ću i vama. Malo pre smo gledali ovde. Tema mog projekta je malo cinična, malo ironična, ali je tačna. Jedna cipela u gradu, jedna u selu. Šta vam želim, da obe cipele ovi mladi donesu ovde i da pokrenu. Ima li nade za selo? Za veliko selo? A treba i drugi da razmišljaju, ja mislim da ima nade. Lepo se živi na selu. Jeste da je radno, mučno, ali hvala Bogu. Hoću da vam kažem jednu moju istinu. Možda zato što sam u gradu i da imam zemlju samo u Saksiji. Verujem. Ja se najlepše osjećam kad dođem u selo. Verujem. Smatram da su najpošteniji, najneiskvareniji, najčistiji ljudi ovde. Jeste, jeste. Tako? Ja volim kad odem u moju baštu. Eto. Odmor za dušu. Tako je. Tako je, nema tu. I vi kod krava tamo. Tako je. Dobro. Meni je drago, hvala za ovu rakiju koju sam popio. Kafu ne mogu da pijem. Uvek dobro došli. Da. Nadam se da ćemo se viđati često. Uvek. Na otvaranju mlekare... Do 100 godina, pa posle... Mlekarice Miljana, zvaćete me, ili tako? Da, da, hoću. Obavezno. Hoću, obavezno. I sledeći put kad nešto budete radili za selo, zovite me da i to objavim. Evo, on ima sad. Važi. Miljana, samo napred. Hvala. Mora tako da. Samo kako beše ime i prezime Miljana, znam. Ja sam Panić Vukadin, zvani Asa i tako. Hvala lepo. Čuveni Šnajder. Gde je sin? Sin je na njivi. A vi je Šnajder? I plus to? Modelar sam bio u budućnost. Pitajte Pixija. Bilo nekad. Hvala Bogu. Kod Moše. I ponovo da se radim isto vidio.